Generali je kompanija koja ume da prepozna i ceni prave vrednosti, kao i da osnaži i podrži svoje zaposlene na putu ka ostvarenju ciljeva. Poslednje 2 godine deo sam talent programa koji naša kompanija organizuje za mlade i obrazovane ljude koji su željni novih saznanja, kako u svojoj oblasti rada, tako i u ostalim delovima kompanije. Ovaj projekat mi je zaista pružio priliku da upoznam celu kompaniju, da upoznam sve procese koji se ovde odvijaju, kao i da porazgovaram i shvatim način razmišljanja čelnih ljudi u kompaniji, takođe da vidim kako rade naše kolege u inostranstvu. Sve je to imalo veliki uticaj na moj razvoj i jednom prilikom sam rekla da su se sa tim programom, talent programom, jednostavno posložile sve kockice i deluje kao da se ciljevi sami od sebe ostvaruju.